Zdravo, dragi knjigoljupci, dobrodošli u još jedno ukrašavanje planera. Skoro je kraj oktobra, a ja još nisam ukrasila planer i to me jako nervira. Tako da ćemo sada to da odradimo. Htjela sam to da odradim po danu, ali me neće, očigledno. Tako da, hajde, odradit ćemo to uveče. Ono što koristim ovog puta je kombinacija nekih štampalica iz setova i iz posebnih štampalica. Ja sam tu čupkala šta se meni sviđa. Morat ću malo bolje namestiti sve da ne baca senku, ali ajde prvo da vam pokažem. Znači, ja sam tu čupkala šta se meni sviđa. Nešto sam već isekla unapred da uštedim vreme. I odabrala sam, naravno tako sam spakovala da ništa ne vidite, ali odabrala sam ovaj veštići dotip set stikera. Sve što koristim bit će vam, sve naravno sa Smrča i Boss sajta, ali sve što koristim bit će vam naznačeno u opisu videa. Neću vam pričati mnogo, već ću odmah da počnem sa ukrašavanjem, pa da vidimo kako će ovo da ispadne, pošto nemam predstavu šta ću da radim, jer sam uzela ove bundeve koje su skroz tako narandžaste i uzela sam ove stikere koje su roze. Ali, hajde vidimo kako će to sve da se uklopi.
anybody you want has survived. Ovako, premestila sam se na krevet da mogu da vam snimim bez senke, krcnuta mi je kamera tu, tako da izvinjavam se i ovdje isto. I nadam se da ću se nekad udostojiti da ove videe snimam po danu ili bar da kupim lampu. Nisam htjela ništa pretjerujem, moj dio je prilično prazan, ali htjela sam da ostane na bundevicama i malo ovim pečurkicama i da to bude to. Pošto znam da sam vjerojatno smorila i Boga i narod s ovim tačkicama i ovim trakama, iskoristila sam sve tačkice koje su mi ostale. Ali ja nešto ne gledam sad da idem u neke izlete sa ukrašavanjem, samo želim da izgleda lepo i da mi planiranje i ukrašavanje ne oduzima više vremena nego ono što radim i što zapisujem u planer. Ovo je krivo. Tako da uzela sam tu neku kombinaciju bundevica i ovih ovako malo neutralnijih štampalica. Sad mi se nešto više sviđaju ove neutralnije, ali nema veze, ukrasili smo već. I odlučila sam da uzmem ove veći stikere jer sam htjela nešto da bude malo Halloween fazon, ali ne preterano. Tako da, kao i uvek, posebna strana ovdje. I ovdje sam samo zalepila šoljicu i čajnik, jer mi se moglo. E sad, ovaj prvi deo stvarno nisam imala gde i šta da lepim, tako da sam samo iskoristila ove bundeve da ne bude prazno i on nije ništa specijalno. Ali ove dve stranice mi se iskreno mnogo sviđaju. Ovo je moj izlet u promene. Nisam išla celu štampalicu dole pa drugu gore, nego sam malo izmiksovala. I stavila sam ove lobanjice da mi se uklapaju i ovaj rančić koji je prelep. Piše spells, ali neće da fokusira. Evo ga. Tako da ove dve strane mi se baš dopadaju. Ove dvije stranice su prilično jednostavne, ali nekako mi se dopalo ovako. Razmišljala sam da li da lepim još jednu traku gore, ali mislim da je ovo sasvim dovoljno. Ova siva i ova roza izgleda baš lepo. Ne znam koliko odskače naranđasta. Bilo mi je kao naranđasta Halloween bundeve uklopiće se, ali sad više nisam sigurna koliko se uklapa. Ali tako će, tako izgleda taj deo. I posljednja nedjelja oktobra je jako jednostavna. Imam ja tu još par stikerčića, imam ja štampalica ovih milion, ali nekako mi se sviđa ovako, samo sa ova dva velika stikera. Imamo Witch's Brew i imamo ovaj stiker. I ove tufnice sam isto ukombinovala u neutralnim bojama, tako da to je to od planera za oktobar. Mislim da mi je ovo mjesec u kom sam imala
najlepše štampalice i stikere, najslabije sam ukrasila, ali upravo da vam kažem, dopada se to meni. Dopada se to meni, ovo je septembar, solidno je to, nećemo dirati više, tako da to bi bilo to za ovaj video, a mi se gledamo u nekom narednom. Doviđenja!